boginja, ni po vrednosti i važnosti, to nije bitno, sve su ove te boginje boginje. Ja sam, kao što kad smo to počeli, ja sam nešto rekla zašto se zove taj ciklus tako, neću to da ponavljam, a pošto sam se sad kao taj mali naš ciklus završao, ne znam da li će biti nastavka, možda će biti, ali sad se završava ove godine. Imamo zaključuje džibinski program. Jedna ispravka, možda i nisam toliko boginja, ali kraljica Irvasa sigurno jesam. Dobro, kiše, može u sneg da se pretvori. I to što sam nešto dala kao za uvodni deo, a sada ću za kraj. To ću pročitati. Pošto je, ja sam taj ciklus Živko shvatila kao, kako sam ga zamislila, kao davanje poštovanja i mog divljenje ženama koje su kao i mnogi u našoj sredini, odnosno u našoj kulturi, skriveni od očiju javnosti. Znači, to je jedna od intencija bila. Prečesto i agresivno u naše živote ulaze ličnosti čija vrednost je isključivo upotrebna. Bez Potemkinovih sela naše hiperrealnosti ni njih ne bi bio, tih ličnosti koje ne želimo da gledamo. Jel ima? Nas niko ne pita da li želimo da gledamo te duhovne pejzaže koje liče na Trumanov šou. Želim da prihvatim posticaj za sobstveno samoodređenje, da budem potvrđena u razlici srodnosti i solidarnosti i moćnoj energiji koju one isijavaju. Mislim na učesnice na te bele boginje. Prva je bila Marija Nijedžović, druga je bila Dejan Nikolić, treća je bila Marija Knežević i sada na kraju završi udarac Ivana Ljubanka. One nijedno njih, kao što znate, nisu niti anonimne, niti nepoznate, oni su samo nedovoljno osvetljene. Između ostalog, to je bilo jedna od mojih ideja i želja da ih malo bolje opasijam. I fokus je na velikoj vrednosti koje one predstavljaju. One su za mene slavne. Ja njih želim da slavim kao žive, da ne sačekamo da umru, zato što su vrlo žive. Ima Radmila Lazić jednu pesmu kako svi vole, u stvari mrtve pesme. Da ne čekamo da nam one pomru, oni još su sve mlade, ali želim da slavim to na taj način. Ja ih smatram i čarobnicama i jedna od naših predvodnica, Bela boginja, jeste Jegulj Dikinson, to svi znamo. I sada sam, kada sam proučavala Ivanin opus, našao jedno savršen stih koji glasi ovako, to je iz knjige Oko iza vazduha, vratit ću boginji njen paganski smeh. Sjećate se? Da, da. Prilično da kažem nešto o tvom opusu, to je da navedemo zbirke. Prvo se pojavilo 82. u znamenitom Begazu. Za se knjige zove Nebo postoji. Druga je Dve glave, Zavrči kov, 85. Treće, Vavilonski praznici je Nolic i Zavrč, 87. Spuštenje stakle isto Noli, 91. Oko iza vazduha, Prosveta, 95. Ispovest Munja, Prosveta, 92. I jedna zanimljiva i specifična knjiga, ne znam koliko ljudi zna za nju, za ovo, pretpostavljam da ljudi znaju. To je Stan između slike i reči. To je knjiga koju imaš ko autorku, to je dve su autorke. Mirjana Lekar, Dragić i Ivana, one su tu zapravo prepričavale, opisivale svoje snove. I ta knjiga je veoma zanimljiva i preporučena, ne znam sad kako vam može neko da čita te tvoje snove i priča. Kao vam neke, da kažem, veliki uspeh i kruna ovih izdanja, jeste knjiga koja je izašla 2013. To je izašla u Londonu, britanski izdavač Hard Publications objavio je Ivaninu knjigu, izabrali ih, znači od ovih dosadašnjih, tu nisi uvrstila nove pesme, a večeras će Ivana čitati, nadam se da želiš, da želiš, i nove pesme. Kako nismo dovoljno osvetljene, to svetlost prodre negde u Englesku, pa nas tamo vide. Ja ovde nemam izabrane zbirku izabranih pesama, izišla je znači u inostranstvo, u stranstvo u Londonu, eto. Zima, ovo je jedan lep naziv, to je po jednoj tvojoj pesmi. Da. Reci kako zove. Večera sa ribom i ogledalima. Preveli su te, nisi ti prevodila svoje pesme, nego Zorica Petrović i James Sutherland Smith. To što se tiče, znači, ovog osnovnog dela.
ti da se posjetiš svoga opusta. Pošto ne znam da li je ovaj bitno da u najavi stajalo kada si rođena, na nas je to našto važno. Ne, ja to ne krijem uopšte. Ne, ne mislim to da kriješ, nego htjela sam da istaknem, to sam i u slučaju Marije, obe Marije i Dejane, pominjala kako su one zapravo prisutne, maltene su to bile proslave njihovog 30-godišnjeg opusta ili oko 30, a ti si ovaj, prisutna jako dugo na knjižnoj sceni. Koliko si zapravo prisutna? Koliko si akter knjižnog života? Pa imam preko 30, preko 35, tako, 35. Za vas Papić u nekom tekstu kaže 40. 40, jeste 40. Da, pa, to je da, ovako, 40. Jedan ovo. Da li može da kaže nešto o tih 40 godina? Šta se sve desilo u knjižavom životu naše zemlje? Da napraviš neku kratku... Pa da, aj dobro, u knjižavom životu naše zemlje mogu da kažem. I kao aktor. Da, na početku stvaranja, na početku izdavanja ovih prvih knjiga, atmosfera, kulturna atmosfera je bila sjajna. Tu je bio nivo zajedništva veoma bogat, veoma jak. To je ono što je bitno, što je mene inspirisalo. Mislim, dobro, mogu da pišem i na pustom ostrvu, to stoji, ali bitni su mi, bitna mi je zajednica, kulturna zajednica. Osećam se ove prostorije ovde, to je bila redakcija književnih novina. Ulazilo se na ova vrata iz ormana, a ova peć je radila kao što radi i večeras. Milutin Petrović je tada bio urednik i sećam se, ja sam tu dolazila jedan put nedeljno, on je meni određivao lektiru za nedelju dana, po jednu pet knjiga. On je sedeo tu, a mene je slao na balkon da čitam i da mu posle pričam šta je bilo uz neko belo vino. I tako, svi smo se družili, ta poezija i napisana i nenapisana i tek napisana se prožimala kroz nas. Takva ista atmosfera je bila u redakciji književne reči. Sećam se Nikole Vujčića koji je obožavao rusku književnost, poljsku, tu su uvek najnovije knjige, dolazile najnoviji tekstovi. Kod Nikole smo se skupljali, tu je blizu stanova Petkom, tu su se čitali. Kad je izišla prva knjiga Silvije Plat u prevodu, Hrvati su je preveli, je kod nas mogla da se nađe u knjižarama. Ja sam celo to veče čitala pesme Silvije Plat, opet uz neko belo vino, nas desetoro pesnika je bilo. Mislim, zaista se živi, sećam se jednom isto Nikola, kad je živo u nekoj garaži, tek u zoru smo podigli onu garažu, mislim, bilo čak i 9 sati, ona vrata, videli da je uveliko došao dan. Cele noći se čitalo. To je za mene bio pravi život, to je za mene bio neki moj identitet. Posle, od 90-ih godina je počelo to neko rasipanje, povlačenje, nekako su ti pesnici bili kao neke razbacane tačke, takvi su ostali i danas. Iako mi je žao, ovde često dolazim na tribine u Francusku 7, koje sjajno vodi Dejan Simonović, ali žao mi je to što ako dođe 2 pesnika samo na neko književno veče... Pa na pesnice ne dolaze. Da, ali kao da nema tog nekog alarma u njima, da se gubi ta sabornost, jer kaže se ono zvono koje zvoni tamo, nekome zvoni i tebi. Mislim, nije to posmrtno zvono, to je zvono za udruživanje glasova, za udruživanje duha, toga nema i osjećam se tu oštećen nekim delom. Nisam ja oštećena, imam još 3 knjige neobjavljene, tako da sada u ovoj... Pa, ne znam, to su nekako se kraljevski odnosi prema tome kad mi dune, ne znam. Pošto sam ja bila, objavljivala sam kod velikih izdavača, sada sam nekako izgubila tu orijentaciju. Mislim, oni su mene sami zvali da objavljujem, ovde sam malo izgubljena. Naprimer, šta se desilo? Prvu knjigu sam objavila u Pegazu čuvenom, odakle
koji je dao baš generaciju sjajnih pisaca. Drugu knjigu sam ponudila Nolitu, ali urednik, tadašnji urednik Ivan V. Lalić mi je rekao, to je druga knjiga, ona je velika obaveza i za vas i za mene kao izdavača, mislim za Nolit. I rekao je, pa neka sačeka, nije sad za Nolit ova druga knjiga. I ništa, ja tu drugu knjigu objavim kod Petra Kredua u Vršcu, u komuni Vršac. Ta knjiga meni dopada, dopada se i Petru, dopada se i mnogima, ali dobro, sjajno je bilo. Posle te druge knjige ja doživim neki lični preobraćaj i napišem knjigu Babilonski praznici. Neke stihove sam objavljivala u književnoj reči, književnim novinama. Sećam se, tada smo imali tribine, neke protestne, da li su nekog hapsili, ili Vuk Drašković, ne znam ko, pa smo... Gojko Đogo. Gojko Đogo, da. Da, to su bile protestne tribine ovde. I sedne me Ivan Lalić tu negde na hodniku i kaže, Ivana, tako me on zvao, čitao sam knjige, ove pesme u književnoj reči, sjajne su, izvanredne su, donesite nam knjigu. I ništa, ja to ne shvatim nešto ozbiljno, opet sam se onako kraljevski onako ponašala i prema mitskom i predivnom Ivanu. I jednom svratim u Nolit, kod Marice Stefanovice vola da odlazi na kafu. I on me sretnio, kod njih koji ste krenuli kod nas, rekao ne kod Marice. On kaže, prvo ćete krenuti kod nas. Kaže, konkurs se završava za jedan dan. Ja kažem, treba mi da prekucam, samo dajte naslov sekretaru. I tada je bilo tako, znači velike izdavačke kuće kao Nolit i Prosveta, pet autora samo štampaju godišnje. I nema, to je konkurs koji traje nekoliko dana i to je to. I kada ja znam sad da iza tih mojih knjiga stoje Ivan Lalić, Aleksandar Ristović, Bertolino, u Prosveti je tada bio, dok Čeda Milković je tada bio urednik, on je imao svoje ambise, ali imao i svoje divne svetlosti i razumeo je šta je dobra knjiga kada je hteo. Tako da, to je mene činilo čvrstom, to je meni davalo neki identitet i sigurnost. Ja sam sada ovde malo izgubljena, kao kada sam 80-ih došla u Ameriku, tamo su svi imali su para, objavljivali su knjige, to je bilo toliko knjiga kao na nekom vašaru, i to nekih prosečnih pesama, nikakvih pesama, tako da sam ja rekla, pa kod nas je zaista sjajno, zaista je bio sistem. Taj sistem se izgubio, čekam još, nije važno, mislim, ne osjećam se tragično. Knjige idu, dolazi četvrta neobjavljena, znači to je od ovih plus četiri. I Slavoljub Marković, moram njemu da se odužim. Jednom sam pričala o mojim i Nininim avanturama u Americi. I on je rekao... Ispričavam sad nešto, to me jako zanima, i to znam sa Ginsbergom. A da, onda ću ispričati tu avanturu. Ajde prvo s Ninom, pa onda sa Ginsbergom. Nina i ja smo bile u Americi 80-ih godina, pozvane od strane Alena Ginsberga da budemo njegovi asistenti na čuvenom Naropa Institute u Boulderu. Taj Naropa Institute je u stvari posvećen ovom Jacku Kerouacu, to je institut slobodnih poetika. Tu su zamišljeno kao neka škola kreativnog pisanja, kreativnih radionica. Te kreativne radionice držali su Lawrence Ferlinghetti, Michael McClure, Sam Allen Ginsberg, Peter Orlovski, Nicky Blanche, ne ustavno mozak koji je autor, Goli Ručak. Ko? William Burroughs. Burroughs, da. On je držao ove radionice za prozu. To je bilo nešto zaista kao u snu. Nina i ja smo pomagale Alenu Ginsbergu, bile smo mu asistenti, jer je tog leta vodio kurs
heroic words. I tu je uvrstio i ruske pesnike, Majakovskog i slične. I tu smo mi pomagale, obi smo znali ruski. I eto, to je bilo prelepo. Ovde, na primjer, imali smo, da to uslovno nazovem časov, imali smo šetnje kraj okeana i onda smo morali da pišemo, ne morali, želeli smo svi, hteli smo, ponešeni smo bili okeanom, taj takozvani organski stih. Organski stih napisan, vođen ritmom, organskim ritmom. Znači, uz okean naše srce drugačije otkucava. Naša koža drugačije diše. Smo taj serijal okeanskih stihova i čitali smo ih kraj okeana. To je nenadnošna bila američka pesnikinja Ann Goldman i Allen Ginsberg. Oni su bili majstorski u čitanju tih okeanskih stihova. I Nina i ja smo imali nekoliko okeanskih stihova. Posle tog Boldera, Nina i ja smo imale naš američki on the road. Obišle smo celu Ameriku sa ruksacima i uvek sa nešto malo para. Snalazile smo se i samo se sećam jednog detalja zbog čega mi je Slavoljub rekao da napišem roman. To se desilo u San Francisco. Nina i ja smo bile pozvane na party kod njenog zvaničnog nekog dečka, boyfrienda. I Nina odjednom shvati da to nije boyfriend njenog srca, da taj dečko njenog srca je negde tamo u jednom pozorištu u San Francisco, ima premijeru, on je glumac i da mi moramo da odemo odatle iz tog stana. I kaže, dobro, Nina, idemo na vrata. On kaže, na vrata? Nikako, ne dolazi u obzir. I onda smo kroz prozor, jer nije smelo da se vidi da mi izlazimo, da napuštamo partiju. I onda smo kroz prozor izašle i tri sprata smo se spuštale niz balkone, neke smo prelazile. Tako da, i kad je Slavoljub čuo tu priču, rekao je, e pa ti našoj literaturi duguješ i roman, jer nisi zaokružena, pogotovo kada imaš takav materijal. Pa verovatno će i roman biti, eto. A prije što napišeš roman, počitam neke pesme. A da. E, dobro. Ja sam ovako, možda imam dva perioda, jedan malo više okrenut mitologiji, to je taj neki eliotski period, onda dolazi posle neki poundovski period, a kada Eliot i Pound se spoje, stvore jednog Bob Dylana, koji peva i na ulici i koji peva običnim stvarima. I tako da ću sad pročitati Trojanku, koja je u stvari nešto na granici te moje prve faze i početka ove druge. Trojanka. Očekivala sam više od tebe. Mislila sam poludećeš onako nežno, prolećno, sva u izmicanju, kao mlade magle aprila. Mislila sam, srž će ti se pretopiti u srnu. Priželjkivala sam te laganu, na latici, kako ploviš sve do Kine i njenih tananosti. Mislila sam, pričat ćemo o senkama i svili. Očekivala sam da mi doneseš sedmu tajnu žada. Mislila sam, poludećeš onako letnje, zajedno sa vulkanima. Uzalud sam gledala nebo. Zvezde su mirovale u lukama, nisi im navukla jedra. Uzalud sam obilazila polove, ledu i santama trebalo je još malo ljubavi. Tvoj um ih nije mogao pronaći. Ognjena zemlja je čekala tvoje vrela trojanska stopala, ali vetrovi su pobegli iz tvoje kose. Uzalud sam ulazila u vrelinu podneva. Nije te bilo u borovima. Uzalud čekam labudove, nema te u ovom lepom, mladom, mediteranskom bogu sa kojima si pomešana na usnama. Nema te u njegovoj slobodi, pobegla si na način drevne trojanke, zbog hladnih običaja devičanstva,
Zato moraš da se obučeš u ovo ludilo od gordosti i kamena. Očekivala sam te u lepšim ludilima, ali ti nisi htela ni jedan drugi svet, sem tvoje plemenite troje, luda trojanko. Ti si mi sad dala šlagu za nešto što sam ja primetila, a to je da u tvojoj prvoj zbirci postoji jedna referencijalnost autopoetična, u drugoj imaš imaginiranje društvenog polja, i onda, kako vreme odmiče od zbirke do zbirke, ti se udaljavaš od društvenog, od ljudskog. I to je za mene specifično. Ja sam onda napravila kao neku šemu, neki koncept od čega se sastoji tvoja poezija, nešto će toga počitati. I meni je zanimljivo strašno to tvoje odvajanje od društvenog i ljudskog. I na kraju kako se sad razvija ta tvoja poetika i poezija, jača tvoja persona, tih mnoštava pesničkog ja, ono je sve udaljenije od zemlje. I ja sam našla tu puno nekih veza sa Miltonom, sa Blakeom, sa Swedenborgom. A odakle zapravo potiče tvoja poezija? I ta prva, da kažem, ti početci, prve dve poezije tako, da su prva i druga takve, a za ove postoji sve ezoteričnije, kako vreme odmiče. Odakle, ja sam našla neki izvor u radijskom romantizmu, u američkoj poeziji. Da možeš ti nešto toga da kažeš? Pa dobro, to su... Kako se odnosiš prema tim precima svojim? Pa preci su, da. To preci. Sve jedno preci. To su moje lektire. Oni su u nekoj ravni gde oni jesu i do koje ja ponekad dođem. Znači, nisu to neki literarni uticaji, nego su to moje penjanje na dvoje. Da, ja sam tako i našla da je to zapravo kao neko spajanje strukture. Da se ti spajaš sa nekom strukturom koja je tebi bliska i čak sam našla, koji smatra velikim autoritetom, da ti imaš neke veze sa Majakovskim. I sad ti si malo spomenula i ja sam bila oduševljena kada sam shvatila da ima neke čudne veze između tvoje poezije i njegove poezije. Sam jako teško da to objasnim, ali nije bitno. Ne, to je jako tešno sve objasniti, jer moja poezija meni dolazi, ja kao da nisam vlasnik toga, kao da nisam vlasnik tog znanja, ona jednostavno dođe iz nekog gornjeg diktata, zateknem u najneverovatnijim situacijama u kuhinji, dok se kuhinji ili ne znam nešto, saginjem se nešto da uzmem, ono, dođe stih, a ja tražim nešto ispod kreveta sa Vijena, onda trčim, nalazim, ne mogu da stignem do papira, nalazim neke stare, ovo od telefona i to, zapisujem to, to je neviđen. Znači, ja ništa ne mogu o poeziji da kažem, ona je takva enigma. Ja sam... Ne možeš, ali ja sam napravila ovde neku uslovno... Ne, samo hoću da kažem, svi ti pesnici, da, oni su tu negde, ja do njih dođem, oni su tu i mi se tu družimo se fantastično. Sa Emily Dickinson je isto bio jedan mistični doživljaj, Nina mi je poslala njenu ovoliku knjigu tih izabranih pesama i kaže, ajde, pjeco, prevodi. I ja sam godinu dana pokušavala, uopšte nisam mogla, i onda sam, pošto Emily Dickinson ovako ide, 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 i onda udari neki rez, ploču, umlju, da, udar u umu napravi, da, eto vidite. To je bilo nemoguće. I jednom u selu, u Banatu, pozna jesen, ptice se spremaju da lete u Egipat, ja idem ovim poljima, šušti nešto sve, i odjednom neki udar, i ja potrčim, dođem u moju kuću, opet neke papire, nešto na... Pišem, ono, prevodim, mahnito, reči koje su mi bile nepoznate, ja one sam i znala tad kad sam pisala. Kad sam došla kući i proverila u rečnike, sve je bilo u redu. Znači, to je bio taj spoj. Eto, to su moje poezije pisanje i te promene, to su događaje u pitanju, ti mentalni događaje. Da, poezija ja se događa. Ja sam isto još jedno kao malo priče ovde želim podariti s vama u vezi sa tvojom poezijom. A to je da zapravo u tvojoj poeziji ti se baviš stvaranjem Matriksa. Pošto većina ljudi, nisam ni ja odmah znala, proveravala sam šta znači Matriks. To izvorno znači matica, ženka za raspođavanje
I to je zapravo obrazac. A kao što svi znate, vratno bil, to je znači neki kosmički obrazac. I onda sam ja shvatila da si ti napravila u svojoj poeziji, čitao to je komplet, to je poezija, zapravo stvaranje nekog matriksa. To je otprilike moja priča s tom poezijom. Bravo. Znači. Mislim da, pa, da, ja to smatram. Ima čak na jednom mestu, ti spominjaš Kiborga kada uopšte, ne znam ko je spominjao. A da, tada nije. To mi je bilo isto da. Jako zanimljivo. Da, ti imaš taj, već sam to spomenuo, te svetove s kojima ti očigledno jako jednostavno i lako komuniciraš, svedemorske i tako dalje. I imaš takođe jedan vrlo specifičan odnos prema, neću kažem religiji, nego prema Bogu. Znači, osjećamo se ta mitološka bića koja vri takođe ovde od mitoloških bića, to je isto jedna tema koju možemo da spomenemo. I meni jako zanimljiv taj tvoj nonkonformistički odnos s Bogom i kako je išao taj... Ja sam to otkrila da ti se ne baviš onim čime se obično ljudi bave, to je kako ćemo da poslujemo s Bogom, kako ćeš da napraviš neki kontakt, da nešto dobiješ, to je ta priča. Kod tebe ima nešto drugo, ti otkrivaš njegova lica. Ću ovu jednu tranziku, pa ću samo da vidim. Da, kad smo kod... Troju mnogo volim. Volim i grčko, ali i troja mi je onako. A više se je strana trena, to sam primetila, da si izneverila si uopšte, to je isto zanimljivo. Zašto si napustila Grke, a okrenula se Trojanci? Ne, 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 volim i druge, ali troju volim kao predeo. A, kod Grka se držiš li to? A, kod Grka se držiš, pa... Grci su sila i moć, a troju nekako zamišljam, nekako suvu, nekako nešto, ne mogu te predao da još dovoljno definišem. Jelena Trojanska. Mogla sam biti carica od Save, u crnoj šumi crna puma, ruža u carskom vrtu, kometa i njena obrušavanja, ali volela sam mora i brodove i njihova nadolaženja. I ratove sam volela, ratove uopšte, i ratove zbog mene, i moje fine puti. Znao je to slepi starac i sa mnom otpočeo ep. Bejah mu za toliko potrebna. Posle je stvar prešla u muške ruke, a mene gurnuše niz litice istorije. Ali da mene nije bilo, zarađali bi mačevi troje, a Grci ne bi znali koliko mačeva mudrih može u jednog konja da stane. Da mene nije bilo, postojale ne bi sve te Kasandre, Kiklopi, Kirke, sve te radosti mašte. Bez mene korali ne bi bili crveni, uz mene gromovi ponovo postadoše mladi. Eh, da mene nije bilo, more ne bi bilo toliko duboko. Znao je to slepi starac i sa Penelopom vernom završio ep. Ali ne žalim, jer more se tako mreškalo, a brodovi sve na hiljade. Ova pesma je, dok još ovo je za života, napisana za života naše kolege Brane Prelić, njegovog života. Ovo sam pesmu napisala. Pesma se dogodila u Nemačkoj i sam moram da kažem, ja sam se spremala za čitanje u jednom nemačkom gradu. Edenkovenu, da. I tamo kada je čitanje poezije, mi stalno nešto kažemo, poezija, pa poezija ovakva, pa niko ne čita. Tamo i u Engleskoj je to tako poštovanje kada pesnici čitaju. To je neviđeno, ja nisam mogla da verujem, prvo u Engleskoj, pa dobro, takvi su Englezi. Posle u Engleskoj, pa rekao, takvi su i Nemci, ali dobro, ovo se već po drugi put ponavlja. Tamo su svi mobilni telefoni isključeni, tamo je tišina i ja sam, rekao, ko će me zvati u Nemačku? Svi znaju da sam otišla, ko će da upada u roaming. Ostao mi je telefon uključen i pred samom Jovan Zivlak je čitao pre mene, posle toga tebe, i na sred Jovanovog zivlanka, Jovanovog čitanja zazvoni telefon, Brana se, jel? I jao, a on znao je da i kad se javi, onda neće dugo, da dugo mu treba da nešto smisli šta će, kaže, tek
voli da čuje glas, kao što je kod Silvije Mondros voleo da dolazi svakog 1. januara da progovori makar tri reči na španskom da kaže, jer, da mu tako španski započne godina. Tako da je to ova pesma napisan, posvećena brani za života. U jednom nemačkom gradu, nedelja, podne, u fotelji si, duboko, ponad tebe, papagaj, zeleni. Ne govori, prazno je. Nedelja i dalje, zeleno i dalje. Jedino što papagaj dopušta u ovom danu. Zoveš me, pitaš, šta radiš? Odgovaram, ništa. Onda pauza, duga, dovoljna, da prebrojim 10 oblaka na nemačkom nebu u jednom nemačkom gradu. Pauza dovoljna da se tamo negde u Indiji umnoži hiljade komaraca, da se u Kini rode šestorke. Pauza duga, dovoljna da u ovom nemačkom gradu jedna kapljica rose sklizne, salatice ruže, ravno na moj dlan. A onda ponovo, kako si i moje, dobro sam, dosadno, tužno. Jel mogu da se isključite rekorda? Da budemo kao u Nemačkoj. Evo, ovaj stih. A onda ponovo, kako si i moje, dobro sam, dosadno, tužno. Neka je, kako bih inače brojala oblake u jednom nemačkom gradu, oblake vesele, razigrane, kako bih inače tvoj glas stavila u ružu. Ovaj zadnji stih me mnogo potresa, nisam ni znala šta će se dogoditi i napisala sam ga. Tako da smo zajedno u svim dimenzijama, mi i naši dragi prijatelji. Ovo je pesma koja je meni mnogo draga. Ja sam pre 2 godine držala kurs kreativnog pisanja u Domu kulture Studentski grad. Imala sam sjajne polaznike, veoma talentovane ljude. Ljudi, verujte mi, ljudi toliko vole literaturu, vole poeziju, vole da pišu, vole da čitaju. Da, mislim, to je, a mi sami pisci nešto pričamo, gotovo, literatura umrla, to, mislim, ne znam zašto to radimo. Tako da sam ja, imali smo, i Silvija mi je bila gost, jednom i sjajno je pesmu napisala. Prosto, Silvija, ja to prosto trenujem od tih mladih ljudi. Nekad kako se zvao onaj koji i nije bio tako mlad, ali kao urednom čače svaki put. Da, on je neke haiku je pisao nešto, da je Biljana Obradović je bila duže. Svi su trepereli od želje da iznesu svoje. Onda sam nekad ja sa njima pisala, nekad i nisam, i kad god sam pisala, malo sam uplašila se. Ovo sam bila izletala napolje i ispred vrata i zapisala i ja jednu pesmu. Znači, ovo je sa kreativne radionice. Ljute cipele. Imam kuću i u kući sobe i u sobama vetrove. Imam kuću i u kući podrume i u podrumima brodove. Imam kuću i u kući tavane i na tavanima ormane stare. Tu slažem svoja lica sa prelivima papagaja i finesama veverica. Tu tajim svoju ćud, Hana mi je ime. Ovde na tavanu glasno ga izgovaram, onako kako su me učili cikloni. Ogle i ljute potpetice imam. Obučem ih ponekad i u ponoć skliznem u divljinu svojih drugih lica. Ovako što se mene tiče, ja nemam neke hobije, mislim, ne bavim se nekim stvarima, ne štrikam, ne heklam, ne pravim ajvare, zimnicu, znači te stvari ne radim u slobodno vreme. Šta radim, šta volim u slobodno vreme radim? Volim da se mentalno igram. Imam neke mentalne igre, volim da menjam identitete, volim da napustim jedan, da uđem u drugi. Mislim da oni ko
koji to, koji se čvrsto drže jednog identiteta, a identitet nije konstanta, ove, vrlo je promenljiv i baš je divno što je takav, kada se izgube jednom jednu kariku, ne znam, zbog, eto, stice okolnosti, neke više sile u svom identitetu, veoma su izgubljeni. Znači, treba se malo učiti u okviru svog identiteta biti fleksibilan. Ja, na primjer, u tim svojim mentalnim igrama imam svoje 4 imaginarne kuće. Jedna je u Kanadi, pored jezera, uvijek je u snežnom ambijentalu, druga je na Kritu, treća je opet, ne znam, u nekoj Nemačkoj varošici, četvrta je u Engleskoj, negde u Severnom Velsu, gde uz neke stene gde izvira one divlje vode i tako. I ovaj, tako menjam, ulazim u jednu kuću, u drugu kuću. I desilo mi se pre par godina, nešto sam se malo teže razbolela, ovaj, ni u jednu kuću nisam mogla doći. Sve su vibracije stale, i ovaj, shvatila sam da je stanje ozbiljno i onda je krenula borba, mislim, da bih mogla da uđem u tu svoju kuću, znači krenula je borba sa tim malo promenjenim stanjem i jednog dana kada sam osjetila da je kanadska kuća malo čepinula vrata, da se dobro. E, ovaj Johnny Walker se sigurno ispio negde u toj kanadskoj kući. Da se prinjela. Da. Johnny Walker. Jedna čaša Johnny-a u drvenoj kućici, kraj kamina. Sama sam, ti si u albumu, divno ti pristaje Venecija, dok hraniš golubove. Jedna veoma uspešna fotografija. A i ti si savršen, kao i uvek. Ne pamtim da si ikada imao kijavicu, onu prolećnu, od koje plačeš i gušiš se, u cveću, cveću, cveću. Da li bi da nešto rekla? Da, ja sam samo onda mojim drugim gradom. Imam dva dada koje su moja... Koje mi ontološki mnogo znače. To su London i Rim. Posle završenih studija često sam odlazila u London, tamo sam se doškolovavala u smislu usavršavanja jezika, ali to kao prvobitno zbog čega sam otišla, to mi je nekako postalo sekundarno. London me je privukao svojom nečuvenom mistikom, to je grad na ostrvu, grad u nekim čudnim geografskim spojevima, grad u kome možete osjetiti sve. Tu sam osjetila čak onu mistiku iz Moby Dicka, na primjer, sve vezano za vode, za brodove, sve nekako bilo u tom Londonu. A drugo, London je i grad gde je bio Shakespeare Globe i Shakespeare je jedan od krivaca zašto sam ja zavolila engleski i počela da studiram engleski, jer Šekspirov engleski jezik, on prevazilazi jezik. On prevazilazi jezik, to je jedna predivna muzika, muzika sfera, muzika uličnog žagora, trgova, svega. I uopšte ta mistika samog Šekspira me je privukla. Naprimer, pitaju se ljudi, oni Šekspirovi soneti, kome su posvećeni, to je i dan danas tajna. Da li njoj ili nekom njemu? Da. A ovaj, Šekspir je bio katolik, njegova porodica, bili su baš ono ortodoksni katolici, ne ortodoksni, nego malo prejaka reč, katolici koji su imali dubok osjećaj te religije. To je bolje, da kažem, tako jeste bilo. I u vreme Šekspira to je bilo krajnje nepopularno, subverzivno, izjašnjavati se kao katolik, biti katolik. I ovaj, on je taj katolički univerzum mali duboko sabio u sebi i to je bila njegova tajna. On je voleo, u njegovim komadima vidjet ćete puno preobražavanja. E, ja sam to mnogo volela. To je opet to igranje sa identitetima.
I zašto je to radio? On je to radio, jednostavno, on je tako živeo. On je morao da se preobražava i da krije tu svoju tajnu. I ja mislim da su ti soneti, to se čitavi traktati i doktorati pišu o tome kome je, kome su posvećeni ti soneti. Po mom nekom dubokom osjećaju, mislim da su posvećeni baš toj tajni. Toj tajni, te veroispovesti koju on duboko držao u sebi kao veliku dragocenost. Inače, London, ja kažem, ja sam bila 9 puta u Londonu i London je za mene bio samo engleski. Kad sam bila na promociji, na promotivnoj turi ove moje engleske knjige, čitanje sam imala u gradu Noriću. To znači, stave vas u kola pa vas vode do Velsa i Škotske i Liverpoola, ne znate ni koliko je kilometra, ni šta je od čega udaljeno koliko. Samo znam da sam imala čitanje u jednoj predivnoj antikvarnici u Noriću. I izišla sam napolje malo da popušim cigaretu pre nastupa i neki dečko iz antikvarnice Engles stajao pred mene, on je pušio i ja kažem njemu, što ja osjećam London, a mene London steže ovako, i ja što bih sad. A on meni nasmeje se i kaže, pa to je 35 km odavde. A taj grad gde sam se bila, to je bilo oko po 5-6 sati daleko od Londona, što je 35 km, ništa. I iziđem u izdavač koji zna da je London moj, sam kaže, no chance, man. No, London this time. Znači, toliko sam vezana za njega da sam ga ja osetila kako je blizu. Eto, to je ta priča o Englesku. I Engleska mi mnogo znači i engleska literatura. To zaista. To. Ne mogu bez nje. Ne mogu. Ja sam ovdje napravila neke uslovne koordinate tog postovanja pesničkog. Primeta da se ti baviš lovljenjem neopatljivog, ti prolaziš iz stanja u stanje i detektuješ agregatno stanje duha i ti se zapravo baviš nekim umstvenim stanjima. I mene zanima čija je ta viša umstvenost. Pošto inače taj univerzalistički diskurs, taj visoki, skoro uvek pripada muškom principu. A to se kod tebe ne osjeća. Ali opće sam i ženska. Mene to zanima. Šta možda kažeš to? Da. U stvari, ja sam želela da budem jedno i drugo. I mislim, možda u tom visokom stepenu umstvenosti, mislim da su ti principi nekako sjajno spojeni, pretopljeni, kao što su bili na samom početku. Ne mislim ovom, nego uopšte. I onda su se oni razdvajali, a ja sam silno želela to spajanje u tog jednog divnog, nežnog androgena. I... Pa jes, to je ta voda za totalitet, znači to je to. Da. To si žela, to osjećaš. Onda sam ja to nešto primetila, kako to si ti već rekla, predutila si me, kako se zapravo stalno baviš tom transformacijom pesničkih identiteta i tog prevrtljivog pesničkog ja. Kod tebe taj pjesnički može se govoriti pjesnički sumnje u stalnoj transformaciji. To je super. I mene zanimaju ti oblici. Ti si još dala neko objašnjenje, a to je da je dosadno biti u jednom identitetu. Mislim, da to sasvim prihvatljivo. Ne moralno čak. Da, ja to jer mi se ne terate na pokret. A ne samo što meniš te pesničke identitete, jer taj govor, to je taj iz različitih pesničkih identiteta, ti stalno prelaziš iz prostorne, vremenske sfere, iz živog u neživo, i neprestano se krećeš i kroz istoriju, kroz mitove, i meni to sve vreme se osjeća ta neprestana akcija, neprestano pomjeranje, ali negde tamo mnogo više. Tako da uopšte ti ne kačiš nikakav svet realnosti, a ti nasuđuješ realnost, to je isto jako zanimljivo, ne vidi se osuda, nema prezira, nije, jednostavno nema. Sad ne znam zašto, da li zato što je ona banalna, ne znam kako stojiš sa realnošću, jer sama si rekla, mislim da ne stojiš loše. Ne. Či možda se sretkaš luk i da... Da. Jedno od prvih naših telefonskih razgovora, možda čak i prvi, kada smo se čuli davno, ja sam pitala šta radiš? Ti si rekla, peremeš. Meni to bilo divno. Tako sam ostala, je to pesma.
Između ostalog, pored tih sfera, kod tebe je prisutno, to sam pravila šenu za Dejanu, za tebe nisam, a mogla sam, da se ne bi ponavljala, ima jako mnogo materijala i substanci. Znači, pojavljaju se razlike. Ti čak i definišeš ovde, ne mogu sad da nađem kako definišeš substancu, to mi je jako zanimljivo, naći ću nekako da sam napisala. I tu, znači, ima bezbroj materijala. Jedna od najvažnijih materija u kojoj se ti nalaziš su kristali, sneg, led, sve, ali ima i peska, ima i ljuga. Znači, ti si zapravo ceo svet pokrila. Pokrila si mnoštvo gradova, mnoštvo civilizacija, mnoštvo kultura. Tako da, između ostalog, ti si pesnik te prirode i neživog, a i pesnik civilizacije i kulture. Tako da, to s nama isto jedno zanimljivo je, nije uobičajeno da neko tako spaja. Našla sam ti tu puno cveća ima. A, zumbuli su mi ovaj posebno ljubičice, zumbuli, orhideje. I to ima jedan ogroman arsenal tih materija, biljaka, životinja. Životinja se pojavlja dosta često, kamila, povrće, labudovi, čapljati omiljeno. Da, čap. Da li imaš svest o prisustvu tih materija, bića, mitoloških, a ljudi nema. Ljudi nema. To je jako zanimljivo. I to je za mene isto neobično iskustvo, čitaočko, koje potpuno čovjeka ponese. Znači, potpuno zaboraviš da živiš među ljudima. To je, mislim da uspevaš da prikažeš svet bez ljudi. Da. To je ipak veliko dostignuće. To sam nešto oko toga zapisala, ali ja moram da čitam, možemo o tome da pričamo. Da li, kako uspevaš da pokriješ svet bez ljudi? A ne bih rekla da si ti ne društvena, kao privatna osoba. Naprotiv, da. I volim ljude, da, volim ljude, ali... I imam utisak da s tebe sve što je ljudsko, kao niče, previše ljudsko. Je to tačno? Ne to, nego mislim... Mislim za poeziju, za, da ga uneseš u poeziju. Ma dragi ljudi su za Ivanu životinjice. Ne, jednostavno postoje, oni su konstanta. I Jer ljudi se pojavljuju u tragovima. Da. Znači, to su ruševine, to su gradovi, to su artefakti, to su prikaze, ali to nisu ljudi. Znači, postoje tragovi ljudi, ali nema ljudi. Ima na početku, mislim, imao prve dve, sve sam detektovala koliko ih ima, čak mogu to dati. Onda je važno su brojevi, to je za mene, ne znam, mistika brojeva, koliko si to svesno i organizovano uradilo. A kada spominješ neka od bića ili bilo šta, ima 40 velova, 9 severnih smrti, 9 umova, 12 duša granitnih i pojavljaju se ti brojevi koji nisu konstantni kao u narodnoj poeziji, ali oni su jako važni. Mislim, ti ne kažeš bez veze da je 1000 ne znam čega ili 12, kako s tim, kako to proizvodiš? Pa ne, ti brojevi jesu, imaju svoje značenje, broj 9, broj 7, broj 12, imaju kabalistička značenja i hrišćanska čak značenja, tako da oni su tu, nisu značenja. Znači, koristiš to kao alhemijske postupku, pošto te zbirke priča onako zgusnute, i pošto ja mislim da je posao pesnika da se bavi kompresijom. Ne, da. Mislim da je to jako važan postupak. Ako tebe to se izvodi na jedan, očigledno, alkemijski, spiritistički, spiritualni i ezoterični. Sad mislim da nije pristojno da te pitam da li imaš neko iskustva sa tim spiritističkim. Ima na jednom mestu ti doslovno, ta pesma je nastala kao posljedica spiritističke seanse kada se javio duh Elijara. Da. Imaš neke iskustva, ali bi možda podelila to s njom, to mi izgleda jako zanimljivo. Pa evo, London je grad, na primjer, tih, gledali su spiritisti, to stoji i dan danas onako baš žestoki, to praktikuju. Bavila sam se tim u Londonu, i ovde ponekad malo. Onda, sećam se, ja sam dugo tragala za konfesijom, sećam se, Nebojša Vasović i ja smo baš tako imali ta traganja. Čak smo jednom otišli i u Pentekostovnicu, gde govore jezicima.
Sećam se kada smo izišli s tema dopuča, meni to da imitira, da se ja umrla. Tako da su ta moja traganja bila brojna i velika i ne želim i sve me to vodilo ka jednom dobrom putu. Mislim, dobrom, ne kažem dobrom, put je večit i nikad nije dobar. Uvijek je pun rupa, iskušenja, muke i neka je tako. Jedan od mojih utisaka je važan da podelim s tobom i s vama, a to je da ti zapravo stalno svim tim traganjima, transformacijama, promenama, dodirivanjem svetova, znači, uopšte ne postoje granice, to je za mene fascinantno i mislim da to mi služi, znači, poezija i život. Nema granica, znači, nema vremenski prostor. Jedna od najfascinantnijih stvari, to je za mene, da ti si u celom tom kosmosu, da ti posluš, letiš, krećeš se kroz vreme. Tu su tvoje komunikacije sa Hadrian, sa mitološkim bićima, sa Trojanima, sa najrazličitijim bogovima koji su tu. To pesničko ja, ti, neko to tvoj ja, je potpuno samo u kosmosu. I to kao tvoje plutanje, taj život u vasioni, to je kao za mene nešto fascinantno, jer to je kao potpuni beskraj i onda ti u tom beskraju se sasvim ovako lepo snalaziš i čak možeš to da opišeš. Tako da smatram to možda najveće da se gloćem tvoj pesničku grada, ne znam kako da kažem. A dobro sam zavidela onim astronautima, male kapsulice, gledali sve. Da, meni se kao, potpuno si sama, tu vidim da si sama, nema ljudi, ti si sama. I kao u redu je, ja ću sad to da vam opišem kako to je stvar. Dobro. I opis smrti je divan, ima jedno, inače se nešto ne boviš mnogo, to nije jedna od tvojih omiljenih tema. Ti si kosmička pesnikinja, tako da smrt puna, što nije. Ne. Da li se sjećaš kako kaže, ima na jednom mestu i to za mene je onako. Smrt je velika, pusta, letna soba. Mislim da podnošio smrt kao velika, pusta, letna soba. Da, letna soba. Onda jeste puna, čak i prije letnoj sobi. Znam čitaš. Dosadilo mi da budem pametna. Dosadilo mi da budim neprobuđene. Dosadilo mi da se udvaram ogledalima. Dosadilo mi da budem savršena nota u Bahovoj fugi. Dosadilo mi, ali ne sve. Želela bih sandale ljubičaste da ih zavitlam preko planeta. Želela bih haljinu ni pristojnu, ni nepristojnu. Želela bih haljinu plavu sa Venere da je navučem i odlepršam među podmornice. Možda te tamo i nađem, među meduzama, imaćeš miris dubokih duša. Budi dobra. U svađi sam sa godišnjim dobima, naročito onim hladnim. Onda se postidim i kažem sebi, budi dobra i reci da je to samo kiša i izađi iz sobe, iz sebe. I nežno otvori kišobran, onda budem dobra i izlazim iz svega iz čega se izaći može. Otvaram kišobran, već za 5 minuta nepotreban, jer kiša se pretvorila u sneg. A ja sam i dalje dobra. Oh, kako me žulja ta dobrota. Poželim da budem još malo zla, još malo živahna, sa kosom raspusnom i divljom. Ali sneg me je preduhitrio. Evo ga, pada. A ja sam bez reči od paklenih, poznatih u svađama. Evo ga, sneg pada kroz moje misli, preko mojih reči. Ova pesma je posvećena Silviji Moroz. Kaže, dok slušam Bahove fuge, ja sam slušala Baha i razgovarala sa Silvijom preko telefona i ona je nešto divno pomenula Hermelina maloga i to je tako nešto lepo rekla. I ja kažem, Silvija, ajde napiši pesmu.
A ti kaže, pa vidjet ću. I ja te pitan sutra, danas je napisao te, rekao sam, tri dana sam te molila, nisi, sad ću ja da napišem. Tako da je ova pesma posvećena Silviji. Hemelinska kuća. Znam, živiš u kući od hermelina i čembala, na kraju svih gradova. Neću ti dolaziti zimi, jer neću znati gde su vrata, gde prozori, gde se kuca, gde se zvoni, gde munje da odložim, gde gromove da okačim. Znam, doći ću ti u proleće, tirkis kada postane plovan, na kraju svih gradova, tada mogu i bez kucanja, jer sve se već u suncu dogodilo. Ova pesma je napisana u Londonu, tu uvek slutim kraljeve. Tajna strana kralja. Ne liš ti za svakom koskom, ako već i ptice moraš da loviš, onda svaku treću. Od ostalih ptičara odrođen si nekako, iako telesno potpuno u svojoj rasi. Njuh je tvoja razlika, svetove druge i sastave drugačije njušiš. Ptice umjesto da loviš, puštaš ih da lete i u letu uživaš. Zato oblake juriš i loviš i brodove slutiš. Naravno, kraljevski si ti pas. I više od toga, ti si tajna strana kralja, koji i sam je viši od vladara, zbog te tajne na brodovima. Vidim je i ja, prevučenu preko ptica i oblaka. Kada postanemo oprezni. Bilo je to jedno uspešno veče i ja sam bila dobra, lepo vaspitana. Ni reč nisam izustila, ni klimala, ni ne klimala glavom. Dražesna, nema, ugušena, plutajuća među ljudima sa kojima sam nekada otvarala mesec i sekla ga u kriške. Da, dobra sam bila, ni reč progovorila među ljudima sa kojima sam nekada živela u kućama vetrova, iz kojih smo gledali vozove ne kako prolaze, već kako sanjaju. Dobra sam bila, premda malo kafe prolila po stolu, baš da se ne ugušim sasvim. Srećom sto beše plastičan, a krpa dobra. I sve je dalje bilo dobro među ljudima koje sam nekada volela, kao zvezde i ribe i srne i šume u proleće, među ljudima sa kojima sam sada oprezna. Napolju već i nije tako dobro kao među ljudima. Gromovi, oblaci, kiša, a ja nisam oprezna, a lepo je. Među ljude. Ova je pesma isto posvećena Silviji. Mačoru. Evo sad. Nije mačor, nije uspeo da... Šta? E, pa onda idem. Čekaj, pa kako sad ovo... Ne, imam drugu jednu. E, ovu samo treba ovde da... Ali nije za Silviju. Sandro, idem sam nova. E, dobro. Ove, pošto Silvija i ja nikad ne pričamo stalno o Ničeu i o Bahu, ponekad pričamo o cevima koje prskaju po zgradama, o liftovima i tako dalje. I ovo je nastalo iz naših tih nekih telefonskih razgovora. Predsjednici kućnih savjeta, Silvije i našim predsjednicama. U stanovima našim živimo, dišemo, sanjamo. Kuhinje nam zanosno na vanilu i cimet mirišu. Balkoni na begonije i oleandre, sve dok ne uzjogune se krovovi, olci, cevi. Onda na scenu stupaju one, predsjednice kućnih saveza, stjuardese u tranzitnim zonama, od krova preko oluka i cevi do egipatskih tmina i dubina podruma. I stanari, to znači mi, na scenu stupamo, od ljutnje zaperušani, jer navodno nas, naše dragi, potkradaju, sve znaju stanari. Krov odlazi na predsjednici na naočare,
oluk na frizera, cevi na kozmetičara, podrum. Za utaju podruma niko se ne izjašnjava, opasno je, podrumi su nekako egipatski skrojeni. Ma neka ih, nek su lepe te naše predsjednice, jer šta bismo mi i sa kim bismo mi u predahu od teniskih turnira i fudbalskih kupova, kada nas već ne uzbuđuju oblaci, špoljke i magle. Blagoslovene da su naše predsjednice u našim plićacima. Znaju one da je tvorac i plićake stvorio, jer behu u zamisli stvaranja. Neka su lepe te naše predsjednice, neka su crvene kofice na plaži u plićaku sa dečjim smehom i morskim zvezdama. Mislim, nešto jako je prevodio na poljskom pesnikinji, zove se Julija Fedorčuk. Ona je jako pod uticajem ekopoetike i sad slušajući ovo sve, čini mi se da dosta ima analogije među vama. Pa, kako da vam kažem, nedostatak ljudi... Kaži, nikad nisam. Nema ni ljudi. Ovaj, divno je što ljudi su pokriveni drugim piscima i pesnicima. Ovaj, da, ovaj, evo ja pišem o tome i zašto to, to isto zavređuje jedna čapulja, zavređuje pažnju i ovaj, Hermelin, znamo kakav je Hermelin kod slikara, fantastičan u slikama. Tako da, eto, znači, ja sam samo jedan od glasova. Moji glasovi, moj poetski fokus je otišao tamo. Ivana, da li možeš makar jednu pesmicu o druženju sa životom? A, da. E, sad nešto sam tela da ispričam, da. Eto, ja to obično me Zorica vratila na zemlju. Ja sam te ovo životinski izbrisao. A, me izbrisao, ali mislim da ja imam. Sad samo kako to da nađem, Androidu, če sad se žurim, če da, da iziđem na ovo. Ove, Megi ovde, ako možemo da nađemo, to je Zoricina kuca. Ove, ja sam izbrisala kuće, ali onda i ja imam. A ne, da se što neće sam učiniti. Ne, a da idemo ovako. Ove, dogodilo se da sam prvo Silvino Mačku napisala pesmu. Pa se izbrisala. Nije, ona je kod mene je u kompjuteru, ali ovde se izgleda izmisala. Razna se. Da. I ovaj, posle toga sam počela da pišem, evo je Megi, da vidimo da će se otvoriti. E, hoće se otvoriti. Ovaj, u svetu se, bez ljudi prisutne su životinje. Da, počela sam da pišem pesme ovaj, za ljubimce mojih prijatelja. I ovaj, nekim komšijama sam u zgradi pročitala, ono, posle sam morala za dva solitera da napišem pesmu za ljubimce. Pre neki ja sam se izbrisala sad kad sam ove snivale poslala i onda sam ja to kao nedostojno, ovaj, izvinjavam se životinjama i tebi, ovaj, kako šta sad Aska, znam, svi znamo Asku, ali imaš Megi. Ovaj, i ja vidim sretnom kopšenicu tu gde sam pisala, gde ćete, kaže, pitamo kod gravera da uzmemo, izgravirali smo pet. I to je meni toliko bilo drago zbog toga što, eto, ono, da poezija uđe u život. Sad, da su to ljudi, da su ljubimci, ali ljubimci su ušli kroz vlasnike ljubavi, kroz da, tako da, evo da pročitam za Megi. Ja sam ptica trkačica, loptica skočica, brzi voz iz Japana, tajfun sa Tajvana, sve sam to, ali sam i Megi, umilna, dobra, mala, taman toliko da se uvučem u Zoricino srce veliko. Da, možda svakog od nas čeka jedna knjiga pesama za decu. Mislim, i to, i to treba uraditi. Ja, ovdje ja. Evo, samo... Ja mislim da ću sad početi. Ovo je posvećena Ane, kuci Ane Ristović. Pošto su oni daleko, možda su već i ovdje sada stigli, samo još ovo. Aska. Ja sam Aska, za sada samo princeza Danska. Već me presto čeka, ne plašite se, neću biti kraljevski daleka. Ostaću od osmeha sva, a i Danska neće biti trula. Biće u njoj svetlosti kao u sredini jula. Ali ima još neko nešto da doda, da pita Ivanu? Ko nema, da se pozdravimo. Hvala što ste bili, hvala ti, Ivana, što ste... Hvala i svima vama. Da si stirisala.
Hvala svima vama, želim vam lepu, uspešnu nastupajuću godinu i da opet svi zajedno volimo lepe stvari. Da. Ne, zašto? Ne, neću.